Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj zadnji video. Uglavnom, kao što vidite po naslovu, danas će biti jako težak video za mene, zato što ću da čitam komentare. I to one komentare koji su na pregledu, koje nisam odobrio. To jest koji, razumete. I iskreno uplašen sam i stvarno se bojim i stvarno ne znam šta tamo ima, pošto uglavnom tamo završavaju komentari koji su blokirani, u kojima su korišćene reči koje sam ja blokirao, ili prosto tako spam i tako te stvari uglavnom. I stvarno se plašim, jako se plašim i ne znam šta očekujem. Šta lažem, boli me! Da, stvarno nisam jako dugo čitao komentare i ja čekam da imam šta ovdje ima. I prva stvar, pre nego što uopšte pređem na to, želim da kažem da kogod želi da počne da snima, na primjer, ili već snima i dobija hate komentare, baš onako mnogo hate komentara ili malo, nebitno uglavnom, vama će uvijek to izgledati da je, ne znam kako da kažem, da ima više hejtera nego osoba koja vas podržava, dok uopšte to nije tako. Praktično, kad pročitaš hate komentar, neko, na primjer, onako skenjen je AA, i onda pročita neki srećan komentar, mislim neki pozitivan, i ono kao, okej, zabole me. Treba se više bazirati na pozitivne stvari. I zato ću ja danas samo da čitam hejt komentare. Uglavnom, evo nas ovdje na početnoj strani YouTube-a i ovdje se valjda ide, nisam ja siguran, ne znam da koristim ovaj novi YouTube, ide se valjda ovdje ovako u YouTube Studio Beta, zar ne? I ovdje su sad komentari, tako je, uglavnom. Kao što vidite, ovdje ima public komentara kojih ne piše koliko je. Zatim imam help for review, znači za pregled. I najčešće spam, uglavnom da... Ja mislim da sam ja ovo do sad čak jednom brisao ove help for review, tako da vjerojatno bi ih sad bilo preko 20.000, tako da... Da. Prije nego što se bacimo na sam video, obavezno razvalite like, subscribe se na kanal, idemo na 145.000, to je na 150.000, nebitno, skroz nebitno, tako da... Razvalite subscribe, lajkujte video i razvalite subscribe i lajkujte video, tako da... Hajde krenemo sa malo lepšim stvarima. Hajde prvo zapravo da uradim ovo, kako bi malo bolje vidjeli. Evo smo ovdje u ovim public komentarima, kao što vidite, prvi komentar je za baku C. Aha, ovo je ovaj video gdje sam reagirao YouTuber. Za baku C, pa kad te vidi ima da dobiješ šamarčinu. Okej. U brazir, okej, ovdje je neki bata napisao šta on misli o tome, tako da evo, ovo je lep komentar, evo izvoli srce. Uglavnom, meni se smučilo, brate, na 3.27 minuta, morao sam da prekinu video. Aha, ovo je neki mukbang video. Ja jedem Pringles dok gledam ovo. Jebi te me. No hate, izgledaj ti oči kada nisi spavao puno god lol. Spavam, zapravo spavam jako mnogo. Zapravo stvaram jako mnogo. Da, uglavnom kao što vidite ovdje su stvarno ono... Okej komentari, ne prozivaj, okej da. Ne želim uopšte... Jeeeee, kako me nekad nervira, o moj bože kako me ovo nervira, zašto? 0-0, Tešić je Vintro, gdje ste bre igračine? Da, da, lik kopira Tešića. Isuse Hriste, Marko, da li ti čuješ ovo, da li ti vidiš ovo, da li vi imate, da li imate trunku humora u sebi, da li, tačno sam rekao da se neću nervirati pravog videa, ali jebo vas, da li ste umobolni, da li imate trunku humora? Iskreno, pre bih volao da čitam ove hate komentare gdje me prozivaju svi nego ove obične, tako da da. Ti glup, ti forti, ti car. Inače, da, ovdje sam blokirao reč forti, zato što toliko me iritira kad neko napiše forti. Kako sam zvao, lajk ako nisam znali forti, kopira Tešićke, pička ti je materina. Okej, ovo je okej, ali kad neko psuje, ono okej, onda znam da je još veći debil. Ko želu da se Minja zove, ponovo furti. Like. I komentar mu je blokiran. Jasko brat kaže, pederčinjena, malena, majku ti jebe pedersku. Tešića kopiraš malo, a, u zagradi igračine. Da li osoba sa slikom, sa mim slikom, jebeno, može da kaže ovako nešto, a da ne shvati da je to sarkazam? O, ovoga malo dužan jedan. Pa jebim ti mater u pišku, kažeš nema spara sve ti, jebim imaš kolekciju patika, bla bla, jesi zdrav? Petra, si ti deče, guni se u tri pizde materi, nimaš taj Vapor Max, ružne buđeve, bonac, jagam u tebe, imaš Jordan, imaš one ogromne crvene,
one su gotivne, baš. Botica mi pojebe sve i kaže, one su gotivne, baš. Ali isto kao što ti boga kaže, nema da boga skrđe, o moj bože, o moj bože. Ovo je botica baš hardcore jebeno. Prvi, mamu ti ja tvoju muha. Bukvalno je samo lik napisao prvi. Zašto ima toliko toksičnih ljudi ovde? Meni nije jasno. Kako neko može samo tako se probudi? Da ode na nečiji kanal, ono je samo da piše hate komentare, mislim. Meni ovo ništa ne znači, meni ovo podiže komentare, razumete? Ali ono što ću pročitati, ono samo se malo smijem, razumete? Moj drug zna da sklopi Rubikovu kocku za 10 sekundi. Da? Vau, moj drug zna da sklopi za 200. Haha, jebem vas usta, non cuberi. Okej, okay, moj bože. Koliko fortija, jebem ti decu. Okej, okay, kao što skontate, 90% ovih komentara, čak nema zanimljivih hate komentara. U tome je problem, da ima zanimljivih hate komentara, bilo bi predivno, bilo bi predivno, ali vidite, problem je u tome što ih nema. Samo onaj jedan od onog batice koji je bio dugačak. Da li si peder? Još jednom gledam da je stavao, daj srce na komentar, san mi je. Koliko jebenih stvari ovdje ima. Okej, okay, hajde pređemo u likely spam. Znači, imamo, možda ovdje ima išta zanimljivo. Gde si Miloše? Gde si Miloše? Forti, nije smešno. Uz podršku oćeš, ti si najbolji, hvala. Ovo je zapravo jako lepo, ovo su jako lepi komentari. Koliko imaš godina? 12, da je Petar, ne znam. Propao si. Hvala ti, konačno sam čuo, propao si, evo ga. Idemo. Kako mogu da propanim, upravo sam dobio 100k na video, lol. Znači, ljudi, zašto, ne znam, ne znam kako se zove ovaj poremeć, jel nešto. Znači, neko dođe na moj kanal i vidi da se ne zove više Forti. On ode u komentar i napiše, ti se više ne zoveš Forti. Ja ne razumem, bukvalno neću ni da objašnjam, bukvalno neću da objašnjam. Okej, okay, da, nije ovdje nema ništa zanimljivo, samo sub za sub i ta sranja, tako da hajde se vratimo u public komentare, možda tu ima nešto jebeno zanimljivo. Ajde filtriramo, da vidimo šta ima da se filtrira. Contains, propo, da vidimo da li ih ima. Gde ih nema, opa! Koliko si ti propao ko kamen kroz vodu? Propao si ko Grčka. Minja propao jebog, brat propao, propao si ko Grčka, propao. Propao ti kamen već 2 godine i si... a si propao, foti ti, za mene nisi propao. Aaaa, znaš da svi pišu propao, propao. Propao, propao. Propao, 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 kako čudna reč. Propao, propao, lol. Propao fort. Lažni vanim, mi je rekao da sam propao. I sam znaš, znači kad neko kaže i sam znaš da si propo, koji kurac? Rip, forti propo, propo, clickbaiter u mrtvi, propo si ko krevet i smurio boga oca. Propo, propo, si ko PewDiePie. A gde smo sad? Kako mi je, znači bukvalno najsmješnija stvar mi je kad neko napiše, ono bukvalno me dobije notifikaciju za video. I fazano prvih 100 pregleda bude i onda napiše onako propo. I onda taj video ono ode viralno i ono ima par stotine hiljada pregleda. To je nešto najdraže zašto onda mu svi lajkaju komentar i ono kao propo. Minja propo, sećate se pre zanimljivog kontenta sa Fortijem. Želim da vidim šta je zanimljiv kontent s Fortijem. Čekaj, čekaj, znači kaže zanimljiv kontent s Fortijem. Da vidimo šta ovdje ima. Da filtriram na najstarije. Inače, bukvalno sam izbrisao skoro sve videe, tako da hajde vidimo šta je zanimljiv kontent s Fortijem. Oh, wow, dosta mnogo pregled. Čekaj, kako se zove? Kingston, Flash. Najdosamnijeg dela u mene, najzanimljivije. Možda se nalazi moja mala mašina za internet koju sam... Glavni ljudi, da, hvala vam na gledanju, stvarno mi je drago da ste gledali ovaj video, zašto ste gledali ovaj video, napišite dole da ste ga pogledali do kraja, da ste ga pogledali dovde, ako ste pogledali dovde, i ko me da služi Rubikovu kocku, nek mi napiše da može, zašto mu sigurno verujem za 10 sekundi ili 200. Ljudi, morate da se opustite, morate da shvatite šta je humor, morate da shvatite šta je sarkazam, ja shvatim da mene prate deca, ali me ono prate i ljudi koji ono to razumeju, i za vas koji razumete moje šale i moje, ono, zabancije. Hvala vam, što me razumije. I da, uglavnom, hvala vam na gledanju, ne znam kako će se vratiti, stvarno, možda se ne vratim, možda je ovo zadnje video, stvarno, ako se ne vratim, nešto se desi, ali ako se vratim, ono,
Ne znam šta pričam, bukvalno treba mi 10 minuta. I da, uglavnom da završimo video s ovim. Ha pa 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 pa! Ha! Ha pa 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 pa! Pa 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 pa!